Ovako. Ovo nije nikakav pro video, nego čisto jednostavno sam da te pokažem. Znači, da idemo iz početka, ovdje na prvoj strani. Ovo ti je drone deploy. Na drone deploy postoji na Androidu i na internetu, znači vezani su jedan za drugi. Prvo napraviš projekat, šta želiš da snimiš, ovako se možeš micat, znači koliko hoćeš toga da snimiš, nije bitno, šta hoćeš da snimiš, gdje ti je centar snimanja, ima tu još postavke ovdje koliko hoćeš, ima recimo advance ovdje, svašta nešto, hajde sad da ne dužimo, to nije ni bitno toliko. Ja sam startao odavde, znači dron je krenuo tu, odavde je počeo da slika i obilazio je to. Opa, i onda to, napravio nekih 120, mislim da ne, 81 sliku je napravio, to poslikao sve, i znači došao sam kući, skinuo, uploadao to sve, te slike na ovo, znači ovo je prvobitno kako izgleda, ovo je Google Map, i na Google Map ovo izgleda ovako. E sad, ja sam to snimio i to izgleda ovako. Znači, fino, lijepo, detaljno. Ovo se koristi sad recimo da ljudi kupuju to recimo da bi sad recimo ako hoće neko ovo da sruši, ovo se šalje recimo, ne znam, projektantima koje kakvim da to naprave, da to mogu projektirati novu zgradu tu, kako ovo srušiti, šta. Ali, ovo nije ništa, znači, ovo ovdje je fazon u tome, samo što sam s te strane slikao, sam ga prekirao zbog baterija, ali nevitno ni to. Šta je ovdje sad fascinantno je to da su detalji nenormalno jasni. Znači, kad se vide na ovim pločnicima, a moglo bi i bolje, ali šta je još fascinantnije, ovaj 3D model. Pa sad. Znači ovo. Ovo je area gdje sam ja snimio tu. Evo ovdje se tačno vidi da je samo s ove strane snimano ovo drveće, a da s ove strane je samo uhvaćeno ovaj dio s ovog ugla. Ovaj dio s ovog ugla, da ove više nisu. I tako isto i s ove strane je samo odavde snimano. Ali zgrada. I naravno, snimano je od ozgu i zato su i ovi prozori gornji, ali da je snimano recimo još sa strane, ovako da sam otišao, nisko. Obišao jednu, sve bi i ovo nestalo, znači bili bi perfektni prozor. Znači, ali ovdje se stvarno može vidjeti dosta tih detalja. Jako dobro kako i šta je u stvari. Kako je, u kakvom je stanju zgrada. I sad, kažem, ovo sam ja napravio sa 81 sliku, znači to je poprečno jako malo, recimo trebalo bi biti ovdje, ne znam, nekih 150, 160, možda 200 slika da se napravi sa 1, 2, 3 svoja visine, ovo je išlo na 60 i na 100, kada sam napravio recimo, ne znam, na 40, 60, 100, bilo bi jako bolje da sam recimo išao u niže orbitu napraviti, pa jednom ovo, jednom ovako, i jednom odozgu i sve to poslikat, to bi bilo ekstra fenomenalno, fantastično. Ali ja sam zadovoljen i ovako. Imam već u planu da ponudim dvojicu ljudi, doduše jednog sad za sad, ali rade oni zajedno pa imaju neke zemljišta, prodaju, kupuju između se neka dva firmaša, baš ono s parama da kažem.
I čuo sam neki dan po telefonu, pričali smo nešto ovako i čovjek na telefonu, ono, zvoni mu telefon i onda baš o tome debatira da nema karti zemljišta, da su ove zastarle koje ima, da su to planove koji su crtani rukom, da ne mogu da vide gdje će linije povući, jel ima parking pored zgrade, imaju linije, pa nisu zadovoljni, kao otišlo je puno na ulijevo, treba ih vratiti nazad, treba izbrisati ove, napraviti nove, šta ja znam, bla, bla, bla. Uglavnom, mislio sam im ponuditi ovako nešto i zato sam i ovo uradio, da vide kako to izgleda i da li će biti zadovoljni, neće, pa ćemo vidjeti. Uglavnom, to bi bilo to što sam mislio da kažem.